Prirodnjački muzej u Beogradu predstavlja izložbu Put na mesec, koja je nominalno posvećena 50-godišnjici velikog koraka za čovečanstvo, sletanju na mesec. Izložba predstavlja i omaž detinjstvu pripadnika generacije X s novima željama i ushićenju koje su obeležile živote današnjih 40+ godišnjaka. Više o samoj izložbi reći će nam Aleksandra Savić, muzejska savjetnica. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala. U novi dan. Hvala. Sve spremno za izložbu koja se otvara u petak. U stvari je izložba još uvek u pripremi, moramo tako reći, ili malo tehnički zahtevna, a to nije klasična biološka ili geološka izložba kako su naši posetioci navikli da obrađujemo temu. Mi smo se ovaj put osmelili da izađemo van planete Zemlje, pošto je muzej, prirodnjački muzej, pa i svi muzeji imaju zadatak da proučavaju i nauku i kulturu. Mi smo našu nauku dosegli čak do meseca. I sve ono što se moglo naći o mesecu, a da je relevantno, da je naučno potkrepljeno, mi ćemo predstaviti na izložbu. Da. Ko će otvoriti izložbu? Imamo zaista veliku čast da će nam na otvaranju izložbe biti dva gosta. Prvi je gospodin David Vujić, koji je u stvari član ove naše srpske posade, za koju u stvari tek sada saznajemo da su postojali, koji su učestvovali u misiji Apollo 11 i koji je bio inženjer i glavni portparol upravo cele te akcije. On je pod pokroviteljstvom američke ambasade u Beogradu ovih dana i drži predavanje. Evo i danas drži predavanje upravo u SANU, održao je na Mašinskom fakultetu i čast nam je što će i nama otvoriti izložbu za dva dana. A drugi naš gost, takođe veoma značajan, je gospodin Boško Čolak Antić, koji je u stvari simultani prevodilac i koji je upravo u to vreme, 1969. godine, zajedno sa još jednim svojim kolegom putem Radio Beograda prenosio to direktno sletanje na mesec i koji je zapravo nagrađivan od strane NASA za neengleskog govorno područje o kvalitetu svog prenošenja. Tako da ćemo imati dva zaista relevantna gosta i veoma smo ponosni. Koji će pričati da o sećanjima na taj događaj, ne mali, zaista svetski, veliki. Izložba inače je obrađena u četiri celine. Tako je. U koje? Mi smo se bavili odnosom mesec i zemlja. Znači, nije to samo mesec, kakva je priča o mesecu, kako mesec utiče na zemlju, na živi svet na zemlji. Druga celina je sam mesec, istraživanje meseca, znači odnos ljudi prema mesecu. 135 misija je bilo u proteklih 40 godina na mesec, što američkih, što ruskih, kineskih, japanskih, sad se uključila Južna Koreja, čak Izrael. Da, privatni konzorcijum, znači dosta toga je urađeno u pogledu istraživanja meseca i ti podaci će naravno biti predstavljeni. Treći deo je kako čovek percipira mesec, znači sve ono što je ezoterično, mi vidimo mesec, to je naš najbliži satelit, mi zapravo osvetljen, on nije osvetljen, on reflektuje sunčevu svetlost, toliko toga znamo i toliko toga ne znamo. Mesec je deo naše kulture, muzike, umetnosti, mesečeva sonata, znači toliko je umetničkih dela i pesama, romantike inspirisano mesecom. Tako je. Tako da uzeli smo sve te aspekte odnosa meseca i zemlje, ali u stvari ono na čemu se mi zaista baziramo, to je kako mesec utiče na prirodne procese na zemlji, na biologiju, životinja, pod uticajem mesečeve svetlosti, zapravo reflektovane sunčeve svetlosti. Mnoge životinje se hrane, razmnožavaju, najljepši cvetovi cvetaju samo po mesečini. Imate i noćurak i noćnu frajlu, imate neke lepe kaktuse u Južnoj Americi i Meksiku koji cvetaju samo noću na mesečini, pa onda neki insekti koji pod uticajem mesečine oprašuju ptice. Mnogo toga se dešava. Tako je, tako. Mi smo zaboravili mesečine, da kažemo, plimu i oseku pod uticajem meseca upravo na zemlju. Sve te neke, da kažem, geološke kretnje pod uticajem mesečeve gravitacije. Puno je životinskog i biljnog sveta upravo u toj priobalnoj zoni koji variraju od toga da li će doći voda ili neće i tako su razvili svoje životne, da kažem, adaptacije. Da, biće predstavljeni dokumentarne fotografije, tako je, vezano za istraživanje meseca, modeli
jeli, makete, svemirske sonde, letelice. Tako je. Sve će to biti predstavljeno. Veoma je značajno da kažem da smo sarađivali sa Muzejem Jugoslavije, koji su nam zapravo dali nekoliko veoma značajnih eksponata, među kojima je upravo taj mesečevi kamen, lunarni balzat, koji je Josip Broz Tito dobio od posade Apollo, koja je tada obilazila svet, pa je došla i u tadašnju Jugoslaviju, to je eksponat Muzeja Jugoslavije, i zastava SFRJ koja je ostavljena bila na mesecu i vraćena od strane misije Apollo 17, takođe će biti predstavljena. Dobro, bit će i stručno vođenje i radionice za decu. Tako je, znači to je izložba koja je planirana da traje nekoliko meseci, najmanje 8 meseci, znači kompleksna izložba. Mi ćemo se potruditi da je učinimo interesantnom svim našim posetiocima. Biće interaktivna. Ono što će na kraju naš kolega Miloš Jović, muzejski savjetnik za... Izvinjavam se, on je viši kustos, ali će uskoro postati muzejski savjetnik, napravio jednu interakciju između posetilaca i izložbe, gde će biti i anketa, gde će se ljudi izjasniti šta mislite, da li je čovjek stvarno dosegao mesec u odnosu na te činjenice koje bude saznao. Eto, to ostavljamo kao neko malo iznenađenje i ostavljamo svim posetilacima. Svim onima koji dođu da posete izložbu. Dakle, otvaranje još jednom u petak. U 19 časova. Pozivamo sve da dođu u 19 časova. Tako je, u galeriji Prirodnjačkog muzeja. Naravno, ulaz je besplatan. Izložba će biti otvorena narednih 8 meseci najmanje. Zaista preporuka i treba pogledati ovakvu izložbu. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala vama.